Odlučili smo se za ovakav gest jer mislimo da trebamo da budemo socijalno odgovorni ljudi i da shvatamo da je situacija danas veoma teška i mislim da najviše treba da izmamimo osmeh deci kojima je to najpotrebnije, a to su deca ovde u Centru za socijalni rad Novi Sad i zbog toga smo danas upriličili da dobiju skromne male poklone koliko smo mogli s naše strane, ali izmamili smo ih osmeh i to je najvažnije od svega.